Televizija Marš, govornica, ja sam Mile Perić. Moja današnja sagovornica je važila za jednu od najlepših i najprivlačnijih scenskih umetnica svih vremena na našim prostorima. U nju su bile zaljubljene hiljade, a sama je umela reći da nije imala sreće u ljubavi. Gledao sam je u okupaciji u 26 slika. Kada sam imao 20, ona je imala 25. Bila je gola, izgledala je kao boginja, izgledala je kao Afrodita ili kao Venera, boginja lepote, čulne ljubavi, plodnosti. Gledao sam je, ali je nisam video. Slušao sam je, ali je nisam čuo. Čuo sam je i video sam je tek kada sam imao 30 godina, a ona 35. Tada je govorila o sebi, o svom ocu Velizaru i više nije bila Afrodita ili Venera, tada je bila boginja Atena ili Minerva, boginja inteligencije i mudrosti. Verovatno čovek treba da bude veoma pobožan i veoma smeran da bi priznao, kao što ona priznaje, da je celoga života činio greške i da je veoma često u svom životu bio uobražen, pust, prek, bezobrazan, ohol i gord. Moja sagovornica je proslavljena jugoslovenska i srpska glumica, primadona pozorišta na Terazijama i Ateljea 212. Ona je jaka žena sa stilom i sa stavom. Ona je starinskog kova, ali nije zastarela. Ona je neprilagodljiva i neprilagođena, nepredvidljiva, jedna i jedina Tanja Bošković. Gospođo Bošković, drago mi je da ste ovde. Žao mi je što, ako vas je moja najava pogodila, nadam se da sam uspeo u njoj da sažmem sve ono što mislim ili sve ono što osjećam o tome dok vas gledam u poslednjih, čini mi se, 40 i nešto godina. Hvala za ove reči. Ja se ne osjećam dobro od njih. Evo zašto. Vi ste ljubazni. Preko svake mere ste ljubazni. Ja ni to ne zaslužujem. Stidim se, uglavnom. Uglavnom se stidim za sve što nisam uradila ili što sam uradila ili što sam pogrešno uradila ili što sam imala dobru nameru. Stidim se, stid me je. Očigledno da vi o mom životu znate više nego što znam sama. Imam jedan dar da zaboravljam sve ono što mi nije prijatno. A ima mnogo stvari, kao u svakom životu, koje sam učinila i imam dar i kajanja. Kajem se za sve što sam povredila ljudi, za sve preoštrih sudova koje sam izgovorila, kajem se, sramota me i praštajte ljudi, sramota me, ali buntovanje iz mladosti ne mogu da poreknem i ne treba da poričem, u Boga se uzdam da ću, kako vreme bude teklo, biti bolja od sebe, bolja od svoje neizlečive gluposti, da ću biti mekša u odnosu prema ljudima, da ću biti blaža u svakom sudu koji budem izrekla, a vi ćete se potruditi da me naterate da izreknem i više nego što hoću. Dali ste mi previše šlagvorata za razne teme, a ja sam planirao da intervju počnem sa čestitkom za nagradu koju ste dobili pre manje od 3 nedelje. To je jedna od dve Žanke Stokić koje ste vi dobili, jel tako? 9. maja vam je uručena nagrada za neku vrstu ženskog životnog dela, jel tako? Životnog dela za glumicu koja se zove Velika Žanka. I to je bila, jel tako, jedna gala predstava u kojoj vam se i Narodno pozorište i vaše kolege, vaši saradnici su vam se odužili za sve ono što ste radili. Oni su me zadužili.
moje kolege, Narodno pozorište, Novosti i grad Požarevac su me zadužili. Da bude, tako sam osetila, ja tako i doživljavam ovu nagradu, da zadužili su me da budem čuvarka uspomene na najveću srpsku glumicu, tako su se opet neki ljudi dogovorili, da operemo svi mi naše živote i živote naših predaka koji su napravili veliku nepravdu Žanki. Veliku nepravdu. Žanki je, ljudi moji, 45. bila oduzeta na 8 godina nacionalna čast. To je značilo da Žanka nije mogla da radi, bez obzira što je ona je rođena 1887. Znači već je bila vremešna, jel, u ozbiljnim godinama, sa tako teškim životom, imala je oštećenje zdravlja, ona je imala šećer, težak šećer. Optužili su je da je sarađivala sa okupatorima ove zemlje, što nije istina, to nije ni dokazano. To je bilo neko suđenje gde su joj kao i dvema prostitutkama sudili i kaznili je oduzimanje nacionalne časti i ukinuli su je mogućnost da radi u pozorištu. Ono što je znala da radi i što je njena publika obožavala. Žanka je bila popularnija od svih nas koje smo ikad dobile ovu nagradu, a nas je 18, i svih budućih, pa sve da se skupi neće biti tako popularne kako je bila popularna Žanka. Mamine tetke, Naja, Vuka i Dida su išle i gledale Žanku i kažu da je ona zaista bila zasipana cvećem, ali ne onako jedan buket kao što je moj mili Gavrilo baci meni povremeno kad igram Suze su okej, da padne ispod nogu cveće. Pa ja se elegantno sagnem da podignem i da zahvalim. Ne, ona je zaista zasipana buketima cveća. To je veoma bilo smešno. Ne samo buketima, nego su padale latice po njoj. Znate, Žanki je njena publika. Onda kad Žanka je bila bohem, nije imala ništa. Nije je ni interesovalo da ima ništa. Ljudi su, čestitajući za njenu glumu, sakupili novaca i kupili joj kuću, kućicu na Topčideru. Žanka je, dakle, posle tog užasa koju smo napravili prema njoj, dakle, oduzimanje mogućnosti da radi, da prima insulin i tako dalje, dakle, osudili smo je na smrt. Namerno govorim smo, zato što se to odnosi i na nas. To su uradili neki naši preci i sad treba mi da operemo ljagu sa njenog imena definitivno i zauvek. I mislim da treba da ponavljamo veoma često tu strašnu priču koja se dogodila Žanki. Dakle, kupili su joj kuću i u veliki autoritet su uložili Bojan Stupica, Mira Stupica, čiju nagradu takođe nemamo. Bojan Stupica ima za režiju, Mira Stupica nema za glumu, a mislim da treba da je ima. Uložila je sav svoj autoritet da Žanki vrati dostojanstvo. I izborili su se. I došao je Bojan Stupica kod Žanki i rekao, vlasti su dozvolile da igraš u budućem jugoslovenskom dramskom pozorištu. 3 dana posle toga Žanka je umrla. Kažu od sreće. Ne mislim da je umrla od sreće. Načinjena je velika nepravda i moramo se podsjećati jer smo skloni zaboravu. A moramo se podsjećati da ne bismo ikada više napravili takvu nepravdu prema umetnicima koji životima svojim plaćaju bavljenje time. Ne može jedna kultura, jedan jezik, pogotovo kad je ovako mali, tako lako
da se bahati u odnosu na ljude koje možete zaista ubiti pogledom, loše izabranom rečju, uništiti im život, tako da ih da izađu ne iz glume, nego iz života. U ovom surovom svetu, rekla bih, gde se mnogo više povodimo za modama, za, kako da kažem, za tom nepodnošljivom lakoćom etiketiranja, kako da kažem, svaka šuša može da prođe pored vašeg života ako ste umetnik i da izrazi svoje neodobravanje za to šta vi mislite, osjećate, stvarate i tako dalje. To je pogrešno. Mi ne znamo kako se razvijaju umetnički životi tih, šta se dešava u najusamljenijim mestima tih duša koje je Bog obdario darom. Darom za književnost, darom za slikarstvo, darom za glumu, darom komponovanja, darom izvođenja, pevanja, igranja. Znači, sad publika kaže, ovo mi se ne sviđa, ovo je bez veze. Ne, što mi se ne sviđa, to je u redu. Ali ovo je bez veze. To publika ne može ni da zna. Mada se mi, svi koji imamo izvođačke umetnosti, zapravo obraćamo publici. Ali obraća se Gospod kroz naše darove onima i sigurno nešto važno hoće da kaže. Pa publika lakše to prima od nas nego direktno kad vas zgromi Božja reč. Zbog naših gledalaca, pomenuli ste Suze je okej, deo naših gledalaca verovatno ne zna, to je predstava koju vi igrate od 1999. godine. Da. Mirjana Bobić-Mojsilović je tako napisala taj neobični komad na kome se dešava da publika zaplače, jel tako? I komad je igran u Narodnom pozorištu dok nije prešao u Zvezdaru, sad zahvaljujući jednoj mladoj producentkinji, jel tako, koja vas je ponovo, koja se ponovo okupila. Ali pomenuli ste Gavrila koji vam baca cveće. Da. Ko je to? Gavrilo je operski pevač. Jedan anđeo koji voli Suze su okej, recimo. Voli tu predstavu. I veoma često dođe, dovede svoje prijatelje, svoje roditelje. I to je uzbudljivo. Znate, kad gledate nekog, on već primećuje, pošto je više od 20 puta gledao tu predstavu, primećuje one sitne, male detalje koje ja povremeno ubacim u zavisnosti od toga šta mislim, šta osjećam ili šta mi se učini da bih još mogla da odigram unutar tog teksta koji je Mirjana genijalno napisala, jel, u svojoj relativnoj mladosti, jel, za jednu veoma staru glumicu, odnosno za staru pevačicu. Marija Kalić je... To lik koji vi igrate. Lik koji igram je pevačica koja je izgubila glas. I čitava drama je oko toga i zaista zadivljujuć prostor za to šta sve može tu da se odigra i kako raste moje životno iskustvo, moje žensko životno iskustvo, tako se ta uloga zapravo menjala. To su male stvari, to su detalji, to su, ali su dragocene. I divno je kad imate oči koje, osim mojih partnera, naravno Radeta Marjanovića, Cacija Mihajlovića i Petra Mihajlovića, kad imate oči koje to registruju, primećuju, to onda vam daje utisak da sve to što ste radili možda ima smisla. Možda ima smisla. Dobili ste još jednu žanku, plaketu Žanka, je li tako, 2015. godine? U Rabrovu. Za ulogu Daše u Velikom talasu. U Velikom talasu
Zvezdara teatra, je li tako? Da, isto smo igrali u Zvezdara teatru, isto smo se sad povukli i igramo gde nas pozovu. To je u stvari najlepše od svega. Znate, dugo sam verovala da ja treba da budem zaštićena, da igram samo u pozorištima koji vam obezbeđuju jednu komotnost, najveću moguću u tom prostoru. Komotnost, međutim, takođe sam naučila da mogu da igram i da treba da igram svuda gde me se pozove. Znači, nema veće livade u Srbiji na kojoj nisam igrala, mislim da to tako treba. Treba da odem u goste svim ljudima, ma kako nam se činilo neuslovno izvođenje predstave, ako nema dovoljno reflektora, ako nema ovoga, nema fantastičnog zvuka i tako dalje. Ali, sa druge strane, nikad ne znate da li će neki budući Crnjanski sedi u tom gledalištu, u nekom selu, na nekoj livadi, neki budući Crnjanski ili budući, ne znam, buduća Žanka, i da li će to što ja tad uradim ostaviti traga toliko da njegov život ili njen život okrene ka umetnosti? Znam o čemu pričate. 1956. godine ili 1957. godine žena se zove Danica Maksimović i odvodi na lutkarsku predstavu koja se zove Crvenkapica ili Crvenkapa svoju trogodišnju unuku. I to što je ta devojčica videla tog dana, ta svetla, te slike, te emocije, ta iluzija, promenilo je ili odredilo je njen budući život, je li tako? Danica Maksimović je vaša baka, devojčica od 3 godine ste bili vi. Je li to bio taj trenutak prosvetljenja, iluminacije koji je možda u vama pokrenuo sve što je bilo potrebno da dođete do ovoga danas? To je ono što je registrovala moja svest. Zamislite, u 3 godine, to je gotovo nemoguće. Čak ponekad pomislim, ne, ja ne treba da verujem sebi. Jer ja sam zapamtila taj doživljaj. Moji roditelji, kao i nana i deda, tvrde, i baba i đedo, da sam od rođenja imala sklonost ka muzici i uopšte tu vrstu usmerene pažnje na detalj. Ja imam i ranijih sećanja. Zamislite, ja se sećam prvog snega koji sam videla. Imala sam 6 meseci. Nemoguće je, tvrde ljudi, da je nemoguće da dete od 6 meseci zapamti to. Ali ja se sećam. Sećam se to kad pada sneg. Ja sam mislila da pada šećer. Zapamtila sam i po ukusu. Šta sam mislila tada, to je gotovo nemoguće. Čak i da je 1,5 godina, gotovo je nemoguće. Ali postoje slike, senzacije koje se nekako upišu. Senzacija pozorišta, teatra, tog pokreta, reči, događaja, odnosa, to je nešto što je mene apsolutno fasciniralo. Od toga ne možete da se odvojite i nikada više ne možete da se odvojite. Znate, igre naše posle toga su uvek bile presvlačenja, govorenja tekstova koje smo izmišljale, moja sestra i ja smo izmišljale, stvarale utisak teatra. Kod mene se primilo, moja sestra nije imala uopšte, ona je pravnik. No, govorite o Slavenki, o Slavenki, Sanji, da vaše mlađoj sestri. Sanji, moje mlađoj sestri. Ali je ona pristajala na tu vrstu igre. Pristajala je, očigledno da je to neko zadovoljstvo i njoj pričinjavalo. Ali čini mi se da ja se ne sećam više. Igrali smo se i drugih igara, ali je ovo bilo ono što je za mene bilo najvrhunskije i najduže mi je i držalo pažnju. I tu, recimo, je prestajalo vreme. Potpuno igra u ta teatra je ukidala vreme.
Nije bila važna ni dan, ni noć, ni sati koje smo provodili. Ja, tad prestaje vreme. To je nešto što je vrlo uzbudljivo meni, kako tada, tako danas danji. Znate, ne traje isto 5 minuta to kao u ovom čarobnom bregu. 5 minuta kad merite temperaturu i 5 minuta na sceni ili 5 minuta na probi. To je nešto potpuno drugo. To završit ćemo za 1 sat, nekad traje 8 sati. Ali intimno, to je 1 sat. Jedna proba je 1 sat, bez obzira što ona u objektivnom vremenu traje 8 sati. Vaš kolega iz gimnazije, malo stariji od vas, ako sam dobro zapamtio, i mislim da se zove Danko. Danko, da. Poznati restorater, je li tako? Da, ali nije stariji od mene. On je moj partner za rock'n'roll, za valcer, za sve najfantastičnije igre. Danko Đorđević je jedno čudo od čoveka i to što je izabrao da Aleksandar bude njegov je divno, jer je on obnovio kuću svojih predaka. Pričamo o restoranu Aleksandar, u Aranđelovcu, da. Ali, znate, za Danka su vezane neke potpuno druga vrsta uspomena. Hteo sam da kažem šta je on jednom prilikom rekao vama. Rekao je da je bilo jasno od najranijih dana da ćete biti glumica. I da to nijednog trenutka nije bilo sporno. Jel? Znači, Beogradski glas javnosti ovo objavljuje 90. neke godine. Prisećaju se svi svojih školskih drugova i govore o vama i o Danici Maksimović, recimo, ali sada o drugoj Danici Maksimović. Mojoj drugarici, da. Mojoj drugarici i kažu za nju. Niko nije pretpostavljao da će biti glumica. Mislili su bit će sportistkinja, recimo. Ona je fantastično darovita. Ali za vas je bilo jasno od prvog dana da ćete ići glavom kroz zid ako je potrebno, da ste bili toliko tvrdoglavi i uporni u onome što radite, da ste bili izuzetno slobodni i da je bilo sasvim sigurno da ćete ispuniti sve što ste naumili. A on kaže da ste još tada u gimnaziji ili u osnovnoj školi ranije bili naumili da budete glumica. Znala sam ja to. Znala sam, o sebi sam znala da prvo nema prepreka. Ili gluma, ili mutna Sava. Ovo je sad iz oblasti radosti da se veselimo vi i ja. Da, moja odluka je bila potpuno čvrsta, ali je to išlo iz gluposti, iz totalnog neznanja. Znate, džaba je moj dobri tata, pokoj mu duši, govorio, slušaj, to je jedno zanimanje, onda kad sam već mogla da o tome razgovaram, krajnje nesigurno, to je zanimanje koje može da bude dobro ako uspeš da budeš vrhunska, možeš da nemaš sreće, to sve nije u tvojim rukama i tako dalje. Međutim, to je moja vrsta gluposti. To jednostavno nije dolazilo u obzir. To je drugi razred gimnazije kada vi roditeljima saopštavate. Da, uopšte više nema nikakvih pregovora o medicini, ni o jednom drugom fakultetu, nego da sam ja rešila da ću ja to. I oni su rekli, dobro. Mislim, do tad smo razgovarali, znate, mi smo o svemu razgovarali. To je prosto vrsta porodice gde se jako puno govorilo, razgovaralo, gde su se argumenti su bili jako važni za život, jer argumentom možeš poništiti i istinu. To je bio princip. Ako argumentuješ tako da to ima smisla, mi ćemo priznati da se nije desilo to što se desilo. Ako imaš argument. Poništit ćete istinu argumentom, jesam dobro razumio? Tako je. To je veština govorenja. U stvari, to je jedna verbalna disciplina zapravo. Pa pogledajte, svi pravnici rade to. Veoma često ponište istinu dobrim argumentima. To je kao vežba izvanredno, naravno, kao i pravnici, kao i sav svet, kao i Bog, znamo šta je istina. Da bi bilo jasnije, vi odrastete u porodici intelektualaca, otac i majka su profesori književnosti. Tako je, baba. Otac će vremenom postati magistar književnosti i direktor škole, je li tako? Direktor osnovne škole, pa direktor gimnazije. Pa direktor biblioteke, Milutin Bojić.
Imate također background kada su u pitanju njihovi roditelji. Sa majčine strane to je učiteljska porodica, a sa očeve strane to je tvrda crnogorska vojnička porodica. Jeste. Je li tako? Da, moj džed je bio adjutant na dvoru kralju Nikoli, bio je oficir. I Miloš Bošković. Miloš Bošković. I baba Ika. Baba Ika je jedna izuzetna i važna osoba za moj život. Baba Ika je rodila 11 dece, od kojih je izgubila 6, od čega 3 za nedelju dana od španske groznice. Baba Ika je pevala, tata moj tvrdi, a ja mom tati sve verujem, da je ona pevala neverovatno lepo, neverovatno uzvišeno, da je znala nepregledno mnogo pesama, ali kad su ta deca umrla, više nikada nije zapevala. Ja moju babu nikada nisam čula kako peva. Taj tihi glas, ona je tiho govorila i retko govorila. E, to od nje, recimo, nisam naučila. Nikada nisam govorila ni tiho, ni malo. Uvek previše i uvek bučno. Sramota me i zbog toga u prilog onome što je bilo na početku našeg obraćanja gleda. Sreten i Danica. Danica, šta ste od njih naučili? Oni su pričali najlepše priče na svetu iz oblasti života. Od nane sam naučila da prejedem vunu. Od dede sam naučila da... Od bake učiteljice ste naučili da predete. Tako je. Baka učiteljica je znala da prede. Baka učiteljica je znala da prede i znala je sve. Sve. Baka učiteljica je, osim što je bila učiteljica u raznim seoskim školama, znate, tad se dekretima slalo tamo i ovamo. Moja baka učiteljica, nana učiteljica, je slavila slavu. I nikada nije mogla da dobije ni Beograd, ni Kragujevac da uči decu, nego da ide u selo Slepče, u Makedoniji da uči decu tamo. Tamo je moralo da se zna sve. Znači, voće da napraviš, da može i zimi da se koristi na razne načine, i povrće da napraviš. Znači, učiteljica je decu učila ne koliko Španija ima ovaca, nego da predu, šiju, pletu, heklaju, naučit će one i stvari koje su, slova će da nauče, naučit će da računaju, sve će da nauče, ali će da nauče i kako se živi i kako se pomuze krava i ovca. To su bili učitelji, to su ozbiljni ljudi koji su, kako da kažem, životu učili decu. Sećam poznavanje prirode i društva, što vi sedite u poznavanju prirode i društva, sedite u učionici, ni o čemu. Pričaju neke reči. Moj deda uzme i izvede decu da se nauči kako se kalemi voće. To je poznavanje prirode i društva, za moj ukus. Morate naučiti da skuvate ručak. To ćete da naučite u školi, ako ne znam, ako... Pri tom vam je deda Sreten rođeni Beograđanin. Tako je. 5 ili 6 generacija. Tako je, ali to je normalno. Oni su decu učili životu i sami su se učili životu. Mi smo pomislili, od kako smo postali lenji, da ne ustajemo u 4 ujutru, da ložimo vatru, da mesimo hleb, da pečemo hleb, da napravimo doručak za decu, da decu pratimo u školu, da radimo u školi, to je isto, i nana je radila, znači, sa 4 razreda u istoj školi ima 2 učitelja. Znači, vi radite i sa decom u 1. razredu, u 3. razredu, u 2. razredu, u 4. razredu, i sva ta deca idu u isto vreme u školu. I sve se učilo i naučilo. Moja mama bila nastavnica. Nije bilo dece koja kaže neću da čitam lektiru. Možeš ti da nećeš, ali će mama da se spremi, ode kući i kaže vaš sin ili vaša ćerka nije pročitao lektiru, zašto? Nek sedi pa nek vam čita, mora pročitati to i to, mora. Mora se učiti, zaista učiti jeziku. Zna on da govori srpski jezik,
ali mora znati gramatiku da bi taj jezik se čuvao, bio fin, da bismo se trudili oko toga. To su bile škole. Ja ne pamtim da li sam ikada imala neki izostanak, sem kad sam imala boginje. To sam zapamtila. Čekajte, a onog dana kad ste vraćeni kući zato što ste... Što sam otišli... došla u čarapama koje sam kupila u Italiji, mislite na to, kad jeste, me tata vratio i što nisam, nisu mi podsečeni nokti, o da, jeste, to ali to su neopravdani. To su neopravdani, to je kazneno. Otac vas je kaznio za primer svoj drugoj deci tako što vas je vratio kući da se presvuče. Da se presvuče. Tako i to sa... Da me vratio bar sa nekog časa gde nije bilo važno, nego me vratio sa psihologije. Opasan profesor, Rodoljub A. Milić. Zamislite, ja u 70. godini i dalje pamtim i lepu Petrović učiteljicu. Ja pamtim svoje nastavnike, naročito te stroge. Zamislite, živa je moja razredna iz osnovne škole iz Aranđelovca, Mirjana Nikolić, jedna briljantna profesorka književnosti je takođe bila i ona povremeno dođe u pozorište. Ova druga iz gimnazije, Nada Petković, profesorka francuskog jezika, veoma poznata u Aranđelovcu, zvali su je Nada Francuskinja. Bila je potpuno genijalna i ona je gotovo do smrti dolazila pa otprilike mesečno u pozorište u Beograd da odgleda predstave. To su bili naši profesori. To su bili naši fantastični profesori, koji neki od njih su živi i dalje i to je prelepo i jako uživam da se čujem sa Mirjanom povremeno, sa mojom razrednom iz Aranđelovca. Ja sam se sa njenom decom družila i dalje smo prijatelji. Znate kako je dragoceno, to moram da vam kažem, ja sam nešto starija od vas, kako je dragoceno imati ta prijateljstva koja su negovana, eto, preko 60 godina. Svi smo različite živote živjeli. One su se bavile mnogo više knjigama i tako dalje. Ali smo ostali najdublji prijatelji. Sve važne stvari koje su mi se desile, delila sam sa njima jednako kao sa ovima sa kojima sam živela, Radetom Marjanovićem, Danom Maksimović. Pa ste s Danom, Danu znam od osnovne škole. Naravno, ona je mnogo mlađa od mene u svakom smislu. Obožavam. Znate, Dana ne pristaje na to, ne pristaje na to da ima godine. Ona ima samo mesece. Ima tako tih divnih, neverovatnih, negovanih, božanstvenih žena koje ne vole godine. Ja sam jedva dočekala da dođem u neke ozbiljne godine pa mogu da se pravim važno. U pripremi ovog intervjua odgledao sam i pročitao mnogo vaših intervjua koje ste davali. Jo, kuku, men. Jedan od najupečatljivijih je bio onaj iz 1992. godine, 30 godina, kad anđeli spavaju, Marina Rajević. I sad ide zanimljiva stvar, i toga sam postao svestan dok sam to gledao. Vi u tom intervju obučeni ste u bež haljinu. To nije snimljeno dugo, pošto ste rodili svoju decu. I vi u tom intervju izgledate privlačno, ali izgledate kao jedna od stotinu sličnih. Tek u intervjuima koje ste radili u poslednjih nekoliko godina, vi u stvari izgledate divno i izgledate kao neko ko je potpuno svoj. Ja sam se oslobodila, duša. To je ono što hoću u stvari da vas pitam. Kako je moguće da mi u našim najboljim godinama fizički gledano, nemamo ni delić mudrosti, razumevanja ili unutrašnjeg sjaja koji dobijamo tek u svojim poznim godinama, kada naše telo počne da se kruni, da sastajkuje ili da pravi probleme. Slava Gospodu, to je jako dobro. Znate, taj nesklad između snage i nedostatka mudrosti je toliki. Prvo, najpametnija sam bila kad sam imala 17 godina. Posle toga više nikad nisam bila toliko pametna. Tad kad sam bila najsnažnija, tad sam ubedljivo bila najgluplja.
a sve su utisci bili obrnuti. To je normalno i prirodno i sad razumem kad kaže kreativno biće raste neprekidno. Znači, vaše moći umne rastu onda, naročito se bokoraju onda, kad fizičke mogućnosti opadaju. To je normalno. Jer vi zapravo postanete pametniji, prilagodljiviji. Jel? Onome što vam dolazi zato što više nemate strah. Prvo se oslobodite. Prva stvar koja se oslobodite je strah. Strah je velika prepreka za ljubav. Bez ljubavi i vere u Boga, koju retko koji čovek zaista stekne s majčinim mlekom, pa nekako ide neustrašivo kroz život. To je retko, retko sam to viđala. Čak i kad se praktikuje vera svakodnevno. Ne da vam mozak, da vam um, jel, se razbokori, da zablista ljubavlju. Ne da vam, zato što vam se telo boji, strah vas je opasnosti, strah vas je raznih stvari. Kad se pomirite sa sobom, kad se Bogu okrenete i prepustite, suštinski prepustite, volji njegovoj, vi tad možete i da primate snagu njegovu, ljubav njegovu. I on vas vodi strelovito tamo gde je najbolje za vas. Dakle, oslobađa vaše kreativno biće neustrašivi postajete u tom pravcu gde je za vaše dobro. Ne dobijamo svi iste darove, jel? Sva sreća. Inače bi se poklali do sad. Šta sam u ovim godinama isto razumela? Otvorilo se srce za drugoga. Za drugu, nestalo je isključivosti u kreativnom tom smislu. Otvori se duša da razume tuđu kreativnu potrebu, rast, različitost. I onda možete da se smirite. Sa svešću o tome da će Gospod odvesti čak i najmanje delce u jednom pravcu, to će uvek biti na dobro duši, na dobro talentu koji je Gospod i dao. Ništa, ja sam se tu trudila samo da malo ne zarađa, da baš se ne upropastim totalno. Vežbala sam ove mišiće da prime to što sam ja nekako osjećala. Sad sam čula nedavno, sve skačem s teme na temu, je li vam to smeta, je li vas nervira? Kaže, gluma ne podrazumeva osjećanja. Gluma podrazumeva energiju. Slušam i mislim... Pa jeste, tako je. U fizičkom teatru je tako. U fizičkom teatru je tako, ali morate imati misao, morate imati i osjećanje, i to najdelikatnije za drugoga, za prirodu, za kako bez ikakvog osjećanja da razumete šta vam govori Dostojevski ili Tolstoj ili Čehov ili Molijer, kako... Vi ako ne osjećate, vi ste onda drvo. Napravit ću digresiju na ovom mestu. Iako ste ih i vi već napravili par... Stotine, ali ovo je dobro mesto da izgovorim ovo što ću sada reći. Već ste vi opomenuti da vas je vreme pregazilo. A pritom ne mislim na godine, nego govorim o vašoj estetici, o vašoj pozorišnoj estetici, je li tako? Jedan priznat i poznat pozorišni reditelj koji je obavljao dužnost upravnika Ateljeja 212, odbacivao je vaše primedbe i vaše kritike na to što Atelje radi sa ovom rečenicom koju sam izgovorio. To što
on misli da je vreme pregazilo vaše stavove i estetiku, to je upravo ovo što ste sada rekli, ovo da je, ne možete bez emocija i ne možete bez mudrosti i bez razuma razumeti ono što su govorili ili što su pisali veliki klasici, jel' tako? Vi ste zbog toga imali prilične neprijatnosti. Ako za neprijatnost možemo reći da vas 12 godina nije bilo ni u jednoj novoj podeli, recimo u ateljeu 212. Proveli ste tamo 26 godina, ako sam dobro registrovao. Verovatno, da. Od tih 26 godina svaka treća godina, to znači trećinu tog vremena, vas nije bilo ni u jednoj premijeri. 12 godina u nizu. Tanja Bošković, primadona dva pozorišta, dovedena posle puno peripetija i posle prilično truda svojevremenog upravnika ateljeja Mucija Draškića, odjedan put se pokazala kao neko koga je vreme pregazilo i za čiju estetiku više nema mesta u tom pozorištu. Kako vam je bilo 2012. godine otići iz pozorišta kad znate da ste na neki način od čoveka koga je vlast postavila, od dvojice ljudi, ne od jednog, znači mi pričamo o Kokanu Mladenoviću i pričamo o Cvetkoviću, koji kažu za vas, ne, gospođo, to što vi mislite... To je pase. To je pase. Pa kako da vam kažem, tad mi nije bilo prijetno. Ali sa druge strane, znate, mora čovek da pomisli, pogotovo sa ove distance, možda je to najbolje što mi se desilo. Možda da se to nije desilo, bi ja postala jedna teška budala. Možda ni o čemu ne bih razmišljala, nego bi mislila da mi sve pripada. Naprimer, je li moglo i to da se desi? Da, mislili ste vi to neko vreme, ali ovo je žestoko nepravedno. Pa to je, ali možda i nije. Ne možemo, ja ne znam šta su namere gospodnje bile u tom trenutku. Imam da trpim. Divno je bilo što sam imala priliku da radim u drugim pozorištima, da radim nešto drugo. Verovatno da mi je koristilo zapravo sve to što se tako dešavalo. Tad to nisam znala. Ali sada, ja sam otišla 2012. u penziju u sredu, u četvrtak sam počela da radim novi komad u Madlenijanu. Znate, to tako, ne znam ni da li je bila sreda, nije ni važno, ali prosto da kažem slikovito. Tajna Grete Garbo je. Tajna Grete Garbo. Šta se zapravo dešava kad dolazi do tog zaustavljanja, veštačkog zaustavljanja, jednog napredovanja koje je moglo biti i drugačije? Dešava se da vi možete, može da vam se desi da vam zakržljaju sredstva, da gubite samopouzdanje, da izgubite interes, da pomislite, jer stvarno svako malo to pomišljam, možda ja nisam za ovo, možda je ovo samo velika bruka. E, došlo je vreme kad mogu da podvlačim crte. Čak mogu da podvlačim crte, da kažem, prvih 10 godina u pozorištu na Terazijama, a prethodilo je neprimanje u Narodno pozorište, gde sam ja mislila da ću ući glatko i bez problema, jer sam tamo igrala jednu predstavu. Znači, to je najbolja stvar koja mi se desila. Razvila sam neke svoje veštine koje ne bih da sam bila u Narodnom pozorištu. Pričamo o, odbili su da vas prime u Narodno pozorište na kraju fakulteta dramskih umetnosti. Na kraju fakulteta, posle 7 dana me odvela Zlata Numanagić, i to uz moje protivljenje, u pozorište na Terazijama, gde me Zlatan Dorić primio, ne zna se zašto. Ja sam jedna ignorantkinja bila koja nije me interesovala. Hoćete reći, da, bilo je dobro ono što me nisu primili u Narodnom pozorištu? Tako je, to sam saznala mnogo kasnije. Šta vam se sve, dragi moji, učini? Da u trenutku kad se dešava je najveća propast, zapravo je, po Božjem promislu, to najveća sreća koju doživite, to pokažu godine posle.
Tek kasnije vi shvatite, a dobro je bilo što me tad nisu primili, jer da su me primili, ja ne bi toliko radila, ne bih se toliko trudila oko jednog izuzetno teškog žanra kao što je musical, ne bi saznala, ne bi putovala po svetu toliko i gledala sve to što je tamo njima bilo dostupno, a nama ovde nije bilo dostupno. Znači, ne bi se družila sa tim vanrednim ljudima sa kojima sam se družila, balet, hor od kojih sam učila, ne bi se susretala sa tim fantastičnim partnerima koji su mi, evo, posle 50 godina, došli su članovi hora pozorišta na Terazijama, ti razbarušeni, divni ljudi, i pevali smo zajedno Neka čitav ovaj svet zasija u suncu iz Jalta, Jalta mjuzikla. Balerine i baletani, neki su živi, Nada, Nena, Maja, divne moje, Anđa, Tanja, divne balerine. Neki nisu živi. Pokoj duši Dejanu. Neke ste mučili od njih. Neke sam mučila od njih, ali sam od njih učila. I šta hoću da kažem? Znate kako novinari odjednom kažu, Tanja Bošković je izjavila da je tukla balerine. Ne tukla, nego vukla. Vukla, sve jedno je, isto je to. Da, ali sam ja te balerine volela. Od njih sam učila i do dana današnjeg. Moje divljenje, ja se poklonim do zemlje pred Nenom balerinom. Znate? Pomislit će neko da ste stvarno tukli. Ne. Ali su oni... Nismo objasnili, gledao sam, tražili ste od svojih koleginica da rade više nego što su mogli, da vas prate u vašem trudu. Zato što sam luda. Da ne kasne, da ne odlaze u vreme kada vi mislite da one treba još da rade i tako dalje. Samo da znate, Zlatan Umanagić kaže na ovom mestu da je ona to videla u vama kao vaš visok profesionalizam, a ne kao vašu zlu nameru da nekome... Ne, ja sam luda. Znate, luda od toga šta osjećam da mi je dato. Znate, nije lako ni mojim roditeljima bilo, ni mojim prijateljima bilo, ni mojim partnerima bilo. Ja ne znam kako i zašto, ali Bog mi je dao tu ludačku snagu. Zapljusnuta talentom Lidije Pilipenko, samo odjednom katapultirala tamo gde mi moguće i nije bilo mesto. Ali je Bog hteo tako. I Lidija Pilipenko i profesor Belović u toj priči o konju. Već pre toga je bio to Miljenko Štambuk, je mene i povukao u nebesa, tamo gde ja ne znam ni da treba da budem. Ali to su ti ljudi nekako videli i nešto su od mene hteli. Ja sam onda davala što god sam imala. Ali to je pitanje temperamenta, to nije u mojoj volji. Sad vi kažete, ova gospođa ili gospođica hoće ovo ili ono. Ja ne znam šta hoću. Ja ne znam ni kuda idem. To je, ljudi, oblast besvesti. Ne nesvesti, besvesti. Talenat nije nešto prijatno. Talenat je naše raspeće. Talenat je strašni sud na kome smo stalno. To su talenti. To je, pa ja sam videla kako stradavaju ljudi, onaj, kako, Konjović. To kad nasrće na platno, vi vidite da tu puca sve. To je ludilo. To je tako. Nekom Gospod dade mir odjedno. I ti ljudi nekako prođu kroz život lako. Umetnicima mir nije dat ili lažu da im je dat. Neki zato odu prerano sa ovog sveta. Prerano. James Dean, tri filma je snimio. Otišao je iz života. Ja sad pomislim i često pomislim. U muzici
Muzika je najuzvišenija umetnost za moj ukus. To je nešto nepojamno. I Sidora Žebeljan ode iz ovog života. Ksenija Zečević ode iz ovog života. Govorim uglavnom o ženama, zato što mislim da je najteže biti umetnik, jedino teže od toga je biti umetnica. Zato često govorim o ženama više nego o muškarcima koji su takođe umetnici i takođe stradalnici i sve to tako, ali ja prosto češće govorim o ženama. Ne znam ni zašto. Ne znam. Ja sam, kaže, rasista. Ako mogu da vam pomognem, vi na ovom mestu ponekad izgovorite rečenicu mi smo vaspitane da služimo. Da služi. Da služimo svakoga. Tako je. Da služimo u porodici. Tako je, istina je, mora se služiti ljubavlju. Znači, u svemu za što Bog da talenat ili da mogućnost služiti i samo služiti. I onda preko toga još biti i umetnica. Da. Muka velika, ali bila biti vladika, to kaže Denize Mokranjac, spokoje duše i njoj, da se i njoj u radosti setim. Njena baka je govorila, bila biti vladika, svi bi te u ruku ljubili. Nema, nismo vladike, vladike takođe služe, a mi obični služimo u svakom trenutku i svakome. I ljubav služi samo tome da služimo tom ljubavi. Jednom prilikom ste, ili više puta ste govorili o tome da je brak vaših roditelja, vaše svakodnevno posmatranje Ivanke i Velizara, bilo nešto što je u najvećoj meri odredilo vaša očekivanja od ljubavi, od odnosa između muškaraca da, i žena. Da, to je prevelik bio, prevelik, kako da kažem, model koji je nemoguće iskopirati. Drugo, moje sestre i ja smo živele u, to je potpuno čudesnoj ljubavi naših roditelja i to je potpuno neverovatno kad pomislite na to da su oni sklopili brak. Moja mama imala 21, tata 23 godine. Mene su dobili posle godinu dana, posle 2,5 godine su dobili i moju sestru. Bili su talentovani za život u braku. E sad, gledajući taj model, ja sam imala potpuno romantičnu predstavu o ljubavi. Znate, kad tata mami svira ujutru na gitari i otpeva joj za tvoje plave oči sve bih dao ja, ja sam mislila da se to podrazumeva i da to tako će bivati svaki put. Naravno, moja mama je bila osoba koja je trebalo pevati. Ona je zaista osvetljavala prostor, životni prostor moga oca, to je potpuno bilo zadivljujuće. Drugo, ona je žena zmaj bila uvek i umela je da živi u braku. I to je i danas. To je i danas. Za razliku od mene, koja sam bila sve kontra od toga. Sve potpuno drugačija, ja sam živela svoje snove, živela potpuno, kako da kažem, zaštićena tom ljubavlju od spoljnog sveta. Ja sam živela pod staklenim zvonom i kad je došlo vreme buntovanja, jel, mladosti, ja sam mislila da meni sve pripada isto što i mami, ali da pritom ništa ne žrtvujem kao što je žrtvovala moja mama, odnosno da ništa ne žrtvujem kao što je žrtvovao moj tata. Ja sam mislila da mi to sve pripada, naravno, to se nije desilo. Drugo, sa ovakvom jezičinom i sa ovakvim pogledom na život, pojedinačnim zapravo, suštinski, sa posvećenošću, daru, sobstvenom, pa ja nisam bila za zajednicu. Sem primarne te porodice u kojoj sam stasavala. Ja nisam ni umela to da napravim. Ali to nije vaša krivica. Što? Da nije slučajno krivica mojih roditelja? Ne. Nije. Nije. Zar ne bi trebala biti to onda krivica onih u koje ste se zaljubljivali ili koji vam nisu možda pokazivali ljubav? Ma nisam ja nikoga ni interesovala. Ja sam interesovala samu sebe. Ajmo,
Ta neverovatna rečenica, ljudi treba da je pamte zbog toga što se ovakva rečenica retko izgovara. Ovo, ja sam fatalna koliko je to plava šerpa sa belim tufnama. Tačno. Ajmo sad na drugi tas ove vaše izjave za koju mi se čini da je prevelika pokuda, samo pokuda. Stoji ono što vam je rekao Bogdan Tirnanić, muž vaše koleginice Dare Đokić, koji kaže, ženo, pola Beograda je u tebe zaljubljena, ti ideš kući da praviš slatko od belih trešanja i da štrikaš i heklaš. Yes. Ajde vidimo, pola Beograda je zaljubljeno. To je Bogdan Tirnanić meni rekao, to sam shvatila tu skoro kad sam ostarila, da bi me utešio. Znate, niko nije bio zaljubljen u mene, ili, iako je bio, to je vešto krio. Evo ga, Žeko Samačić kaže, svi smo je obožavali, svi smo bili u nju potajno zaljubljeni. Evo ga, Danko je... kaže u Aranđelovcu da je skoro cela škola bila zaljubljena u vas. To isto nije istina. Sad ću da vam kažem i zašto. Željko Samardžić, koga inače vrlo poštujem i volim ga, kakav je to ljubazan domaćin. Šta on uradi? On kaže pred svojom ženom koju voli, kaže, ja sam bio zaljubljen u Tanju Bošković, ali sam izabrao tebe. To uradi pravi muškarac, pravi domaćin. Zamislite kako on podigne samopouzdanje svojoj ženi. Kaže, bio sam zaljubljen u Tanju Bošković, ali ti si ta koja je uzela celo moje srce. Nije li to nepristojno prema vama? Ne. Bilo? Ne, to je ljubazno. Ako sam ičemu poslužila, neka sam poslužila tome. Radost meni velika. Zamislite koliko divnih žena je očarano i dalje svojim muževima koji ih divno lažu da su nekad bili zaljubljeni u mene. Muci Draškić će vam izgovoriti onu rečenicu. Znam i koju. Da nema menrodsku inteligenciju. Da. Istina je. Istina je. Ajde vidimo, eros je ljubav uopšte. Znači, da. Mi ne govorimo o erotici, o seksualnosti da. I tako dalje, nego govorimo o erosu, o toj da. Radosti življenja. I zaljubljivanja, i voljenja, o svemu što je prosto pozitivno i što nam je možda od Boga dato, je li tako? Ili što Bog tako od nas je, traži. Tako je. Da, na drugi način, ja sam na drugi šta način... Šta je hteo reći? Kako ste vi to razumeli? Ja imam dar za prijateljstvo, ali nemam dar za partnersku ljubav. Erotska inteligencija je upravo... bar onako kako mi je Muci objasnio šta je pod tim mislio, je mogućnost da napraviš odnos ljubavi, kako da kažem, da ti je na korist. Odnos ljubavi na korist nikad nisam umela da napravim. Uvek je bila mnogo više u oblasti mašte nego praksi. Praktikovanje ljubavi je jedan težak, ozbiljan posao, naročito partnerske ljubavi. Sam prilično isključiva bila i udata za pozorište. Eros ceo je bio ka teatru, ka daru tom. A teatar je još jedno stakleno zvono? Još jedno stakleno zvono, da, da. Zamislite kako sam ja samu sebe dovela tačno tamo gde mi je mesto. Oblast mašte je uvek mnogo zabavnija od oblasti ove. Jedino smisleno što sam činila u oblasti ljubavi je život sa mojom decom. To je bilo celo, tu, da, mada vidite, ni tu nisam 100% sigurna. Zašto? Zato što imam u biografiji tu mrlju, veliku mrlju, da sam ja svoju decu za vreme bombardovanja ostavila u bombardovanom Beogradu samu, a ja otišla u London da igram predstavu. Sa kime ste ih ostavili?
Ostali su sami, njih dvoje, tu su bili moji roditelji u Beogradu, su bili moji roditelji. Ali, znate, to je profesionalizam do imbecilnosti, to nemate pravo da uradite ni svojoj deci, ni svojim roditeljima. Njih dvoje u tom trenutku imaju po 10 godina. Po 10 godina. E, ali sam tad videla, ja nisam mogla da spavam 7 dana. Uopšte, nisam mogla da zaspijem. Ja sam držala oči zatvorene i tako dalje u Londonu koji je bezbedan. Zaspala sam kad smo se vraćali, kako smo kročili u Jugoslaviju, u Srbiju, u Vojvodinu, u šta god, kako smo prešli granicu, tako sam zaspala. Tad kad sam pod istim tim bombama, pa tad mogu da zaspijem. Znate, to su čuda, ali to su neke stvari koje zapravo, u stvari o ovome ne treba govoriti. Sa 3 godine ste ih slali same u ovdanište. Da. Učili ste ih samostalnosti, je li tako? Tačno. Da budu jaki, ali pogledajte, sa 3 godine su i vas slali samo u ovdanište vaši roditelji. Istina. Znači, činili ste svojoj deci ono... Otprilike. Otprilike. Ono što su činili moji roditelji, da, s tim što ja tad nisam uopšte znala, ja sam mislila da je to normalno. I u vreme kad sam ja išla u obdanište, sva deca od 3 godine su išla sama u obdanište. U vreme kad su moja deca išla u obdanište, roditelji su dovozili svoju decu, ne znam se zašto. Mi smo, kako da kažem, na jednu tramvajsku stanicu od obdaništa, moje su deca išla normalno i učila sam ih da sve rade sami i da to imaju odgovornost za to što rade. Ne znam, nekako. Ja mislim da je strašno važno. Znate šta ja nisam pritisnula? Ja nisam imala od moje dece zahtev. Veliki zahtev. To nisam dobro uradila kao roditelj. Tu sam... Niste im postavljali velike zahteve? Nisam postavljali velike zahteve. Ajmo da uporedimo ovo. Ako sam ja dobro registrovao, vi ste uz pomoć nane, majke, deda, oca naučili da sami obavljate skoro sve poslove koje su se nekad očekivali... Da, u kući, koji su se nekad očekivali od dece, od devojaka, je li tako? Da. Da šijete, da heklate, da vezete, predenje ste već pomenuli. I sad ide ta neverovatna stvar, neverovatna iz mog ugla. Ja sam neko čiji je otac rođen iste godine kada i vaš, 1930. godine. Ja imam 2 čerke, ali meni je prosto neobično da recimo da smo od naših čerki, vi i ja, tražili, ja i moja supruga tražili ono što je od vas i od vaše sestre traženo kod vas u kući, da 2 puta nedeljno spremate ručak kao 7-godišnje. Vi ste počeli da učite, da kuvate u 1. razredu srednje škole. Vi ste, u 1. razredu osnovne škole. I vi ste do kraja osnovne škole naučili da kuvate sve što je bilo potrebno. Sarmo i sve što treba da bom. Pa to je normalno. Moja čerka takođe. Je li normalno? Jeste. Jeste. Da vidite kakva je kuvarica izvanredna, bez obzira. Prosto... Pričamo o Leni, ima 33 godine. O Lani ima 33 godine. I udata je. I prenijeli ste na nju ove vaše veštine. Da, koliko god sam mogla. Nemojte mi reći da i ona ume da pravi korpice za vaskršnja jaja. Da, i šara. I to ume. Da. Ume sve. Ume da ih šara? Sve. Sa voskom? Znači, da. Znate, to sam joj i rekla. Kao što iz ove kuće nećeš izaći na prijemni ispit, ako ne budeš čitala, znala, kako da kažem, sve što treba, i ako ne budeš ispravila R, ona je govorila R, ako ne budeš, nećeš ići na prijemni ispit, tako sam isto rekla, iz ove kuće nećeš izaći ako ne budeš znala da skuvaš supu, pravu, ozbiljnu supu, ako ne budeš znala da napraviš sarmu, ako ne budeš imala špeciju koju praviš samo ti i niko drugi. Mora u kući da bude jedno jelo koje se jede samo u tvojoj kući. Znate, to je važno za život. To ne znaju. To ne znamo mi, mame, koje od naših ćerki pravimo
ove koje šegaju nokte, što rekao stari Crnogorac, vas cijeli dan. Koje se samo pilitaju i gledaju da li će imati usta ko debrecine rasečene. I ne znam ove babe što zatežu bore da bi valjda sebi izgledale kao da nemaju 68-9 godina. Što je ona baka Danica pravila sa suvišljiva? A, to je baba Ika. Baba Ika, to je najbolje jelo na svetu, to je moj profesor Bajčetić, recimo, jako voleo, boranija sa suvim šljivama, za koje su moje drugarice u školi mislile da ja pravim kompot. Boranija, ili smem da dam recept? Da, naravno. Za boraniju sa suvim šljivama. To mi reste, je li to staro crnogorsko ili staro francusko jelo? Ne, staro crnogorsko jelo. Ja sam to naučila, zove se pirjan. To sam naučila od moje babe. Kako se kuva? Ike, evo ovako. Dakle, stavite malo ulja, malo luka. Glavicu, dobru glavicu, sitno seckanog luka, malo tek da se postakli. Unutra stavite papriku na ove, onako kako izgleda boranija, to su ovoliki komadi, tako je i bela boranija. Lepše je sa belom, može i sa zelenom, ali je bela lepša. Znači, paradajza, oljuštenog paradajza, da se to raskuva, šaku suvih šljiva, paprike isto sečene. Na to stavite začine. Slatke paprike ili ljutene? Slatke paprike, sve slatko. I sve to lepo poklopite, šargarepe unutra na kolutove, da to bude i šareno, divno izgleda. Kakav je odnos između boranije i suvih šljiva? Na pola kile boranije ide šaka suvih šljiva, znači ide 10-15 suvih šljiva, ide jedan veći paradajz oguljen, jedna paprika i recimo 3 šargarepe. To je na pola kile. I nalijete vodom da ogrezne, poklopite na tihu vatru i zaboravite. Otprilike će biti gotovo posle 45 minuta. Ali, da bi to sve se sajedinilo, nemojte zaboraviti da stavite pola kaščice cimeta. Ali ovo nemojte nikome da kažete. Jeste soli? Soli se, naravno. Sve uobičajeno. Pitam zbog šećera koji se nalazi u suvim šljivama i u šargarepi. Ne, ne, soli se, naravno. To je toliko fantastičnog ukusa. Drugo, taj cimet poveže sve te ukuse. I vi dobijete, moj profesor obožavao, da dođe... Pričamo o Predragu Bajčetiću. Predragu Bajčetiću, on dođe na slavu i kaže, jesi kuvala. On je voleo sve kašikom. Za slavu ništa nije voleo što se onako nasečenje, nego kašiko. Bilo vas je 13 u klasi koju je profesor Bajčetić primio 1971. godine. 5 momaka i 8 devojaka. Ona na koju je najviše nada polagao i koja mu je bila najbliža, bila je jedna od ranijih dobitnica velike Žanke, je li tako? Da. Pričamo o Radi Živković, ranije Bambić, ako sam dobro zapamtio. A među posljednjima mu je bila ona sa kojoj je ostao najviše u vezi, je li tako? To ste vi. Da. Kako to? Taj čovjek nije računao sa vama ili možda nije hteo da pokaže da računa sa vama? Taj čovjek je bio tako pravi pedagog. On je tačno znao šta treba meni. Znate, to tad nisam razumela. Ali Bajčetić je svakoj od nas i svakome od nas tačno davao ono što je bilo dobro za njega. Znate, neverovatno je kako je on shvatao da ako me bude previše hvalio, kako ću ja da poludim. I kako ću poverovati da sam nešto specijalno. I kako ću sav svoj kapacitet radni i svu strast zapravo na gluposti potrošiti. Ne, on me je držao na kratkom lancu jer je to bilo dobro za mene tada. Ali poverenje koje sam ja od profesora dobila i u kasnim godinama, to se ne meri ni sa čim. Znate, mi smo mogli da budemo, ja sam mu do kraja života govorila vi.
Vi svima govorite vi. Većini. Sem starim kolegama sa kojima sam mnogo radila, njima govorim ti. A mladima samo vi, ne mogu. Čak deci, kad su deca mala dolazila kod nas kući, Lana i Đorđe su dovodili svoje, ja sam svoj toj deci govorila vi. Zato što sam zapamtila da u školi, u gimnaziji, u Aranđelovcu su nam profesori govorili vi i mi njima vi. I to su bili u stvari toliko divni odnosi. I tako je lepo i sada, ovi koji su živi, profesori, mi svi jedni drugima i dalje govorimo vi. I to je, znate, bez obzira kolika je bliskost. A bliskost je... Kako da kažem, ne, oni znaju sve o meni i ja znam sve o njima. Znači, potpuno. I možemo sve da podelimo. Ali to nešto, vi, je divno. Anđelovačka gimnazija je jedna od škola koja nije promenila svoje staro ime. Ona nosi ime revolucionara. Jasne. Još uvek, za razliku od mnogih gimnazija u Srbiji koje su se postidale imena koje su se nosile i koje su promenili. Ali hteo bih da vam kažem dve stvari koje su... malo neobične i tiču se vaše gimnazije. Jedna je da vaša gimnazija na svom starom sajtu, na svojoj staroj web prezentaciji, sadrži podatak da ste vi rođeni 2 godine ranije nego što vam piše u papirima, da ste rođeni 1951. godine i u Aranđelovcu. To nije isto. I čak Wikipedia, vi ste jedna od retkih osoba na Wikipediji koja ima 2 godine rođenja i 2 datuma, a podatak je, znači, povučen sa sajta vaše gimnazije. I sad ide druga stvar koju ćete teško oprostiti i vi, a vaša majka neće sigurno, a to je da imena onih profesora i doktora usput u vašoj školi, naročito bivših đaka, su napisane potpuno nepravilno. Piše dr.prof. bez tačke i to nije urađeno jedanput. To je urađeno 5 ili 6 puta na stranici koju možete i sami pogledati, a na kojoj se nalaze imena značajnih ljudi koji su nekada učili Aranđelovačku gimnaziju. Pogledajte sada te ljude kojima ste vi persirali, vaše profesore, koji su činili neverovatnu stvar, persirali svojim đacima, kao što danas radi na fakultetima sa studentima. Pogledajte vaše roditelje koliko su znali o jeziku, koliko su vas naučili jeziku i pogledajte gde je Aranđelovačka gimnazija, danas, barem onaj njen deo koji je zadužen za internet prezentaciju. Znate, ja o internetu ne znam ništa. Vi ste izgledali pravu kad odbacujete tu novu tehnologiju. Da, ja u to se zaista ne razumem i ne znam ništa. Ne znam, ja ne umem da se snađem, ne umem na Google-u da nađem ni ono što mi je neophodno i što bi mi bilo mnogo lakše, nego pišem rukom zato što tako sam izabrala. U to se ne razumem, ali... da pamtim svoje profesore i da naročito pamtim te divne đake koji su i za vreme dok sam ja išla, a i kasnije, postali veliki ljudi. Naprimer, profesor doktor Nada Basara. Toliko sam se obradovala. Znate, odjednom sam sva bila ponosna. To je jedna od stvari koje... ponekad ovako pomislim, čuti, nije tvoj ceo život bio bruka, nego, eto, ti poznaješ Nadu Basaru. Poznaješ je iz vremena kad je ona bila devojčica, doktora, ćerka, jedan anđeo nebeski, jedno dobro dete, a ona je sad vrhunski svetski lekar, spasilac života tolikih i tako dalje. Već da ne govorim i o Zoranu Popoviću i o mnogima drugima sa kojima sam ili igrala folklor ili... To su sve moje zapravo biografske jedinice. A folklor ste igrali po celoj Evropi. Igrala sam folklor puto. Tanja, ponovo ste malo pre ste upotrebili izraz bruka. Aha. Upotrebavate ga vi na još jednom mestu i još jednom ste ga izgovorili u ovom intervju kad ste rekli da nisam rodila decu, moj život bi bio bruka. Malo pre ste to rekli. Šta je bruka za nekoga kome su baka i deka, učitelji, deda, knjaževski ordonans ili adjutant, kome je otac direktor gimnazije i biblioteke, kome je majka profesor? Znate, ja sam... Je li to nešto aranđelovačko, malograđansko? Moguće, moguće.
moguće. Uopšte, znate, sve gde sam promašivala, sve gde sam, znate, ne znate vi sve padove koji se dešavaju kad se bavite ovim poslom i ne samo poslom, nego kad živite ovaj život. I moj život je izloženiji nego drugi, a opet moglo je i gore. Poslednjih desetak ili više godina vi ostavljate utisak sa svojim javnim nastupima, a vrlo rado vas zovu kolege. Žele svi da razgovaraju sa vama zato što se od vas može puno toga i čuti i naučiti. I ostavljate utisak osobe koja je potpuno zrela i potpuno integrisana. Hvala. I sad mi je veoma neobično kada čujem da vi izražavate sumnju u sebe i mislim da ne znam ni jednu javnu ličnost koja je u sebi izricala i izriče toliko pokuda koliko ih vi izričete. Vi ste 155. sagovornica u govornici i još niko ovde nije sedeo, a da je izricao nizove negativnih sobstvenih osobina. Recimo, ja sam raskošno i neizlečivo glupa. Niste vi to rekli jedan put, vi ste to rekli 10 puta. To je već sintagma izgleda koju ste vi preuzeli. Vi govorite o sebi kao nekome ko je ohol, ko je preg, ko je gord i tako dalje. Ljudi to inače ne govore. A da bi ljudi to počeli da govore, pretpostavljam, onda treba da stignu do određene faze u svom životu. Kada će se ili desiti nešto što vi sami kažete više me ne zanima ni moje sobstveno mišljenje. Što znači da ste čak i njega transcendovali za rastog. Ili ste potpuno izmireni sa sudbinom, sa Bogom i da više nema tih stvari koje biste sebi prebacivali. Pa ponekad budem iznenađen ovako kad emotivno reagujete na to što je nekada bilo. To je Tanja od pre 20, 30, 40 godina. Istina je, ali ono što primećujem je da se osjećanje stida negde izgubilo. I što god kažem, uopšte nisam važna ja. Nego je važno da se vrati osjećanje stida, da ljudi o sebi, eto, ugledavši se bar na ovu situaciju, današnju, vašu i moju, dođu u priliku da kaže, slušaj ti, ovo što si uradila ne valja. Jer, na primer, vi od onih ljudi koji su vam svakog dana na televiziji ne možete čuti da kaže ne znam, a ne može biti srce moje da znaju sve. Ne može biti. Niko od njih pritom nije Tesla. Niko. Ja jedino verujem Milutin Milanković, Tesla, to su bili, oni su sve znali i samo stanem mirno pred Teslinom slikom, stanem mirno. Od pameti, od moći, od snova, od svega. A ovo što nam se danas nudi, to je sve, kako da kažem, luk i voda. I ljudi su počeli da misle da i oni treba da budu takvi. Znači, da znaju sve, tako da smo ogrezli u bezosećanju, u preziru prema životu. Ogrezli smo u preziru prema Božjoj tvorevini. To je najveća opasnost koja nam preti, a ona je unutar nas samih. Samo javnim, ozbiljnim pokajanjem, tim primjerom, ćemo ljudima dati mogućnost da budu nesavršeni. Jer samo trud i otvaranje srca ka Gospodu može da nas spase. Ne završava se naš život danas, sada, ovde, materijalni. To nije suština i nije cilj. Mi smo stvoreni svi za večnost. Kako da kažem, usavršavanje duše. Za to smo stvoreni. Ovo što radimo ovde je ozbiljan trud na tom putu. Tome nas Gospod uči i ja se u tome trudim.
ali moj trud, osim prikazivanja onoga što je literatura i tako dalje, dao mi je Bog dar za to, jeste i to da kažem da, mi smo ljudska bića. I trud naš oko toga da uzrastamo ka Bogu, ne ka političarima i ti koji se pojavljaju stalno, čak ne ni kod to glumci i to. Čak ko ješte, to je malo. Mnogo više je to u duhu. Kako se raste, kako se kajemo, kako pokušavamo. Neće nas kažnjavati Gospod. Ne, nama je sve oprošteno. Ali truditi se moramo. Zato ovaj trud oko pokajanja, oko toga, ne čini ustani čedo i ne čini to više. Znam da vam je Nana i deka da su vam bili pobožni, ali bio bih iznenađen da su vam to bili i roditelji u vreme... Jesu. Ali su se trudili da to ne pokazuju. Da to ne pokazuju tako javno kako je Nana pokazivala. Nana je čak, to sam verovatno povukla na nju, ste u selu gde je zabranjeno da se Bog pominje i tako dalje, kaže učiteljica, slavi slavu. I ona slavi slavu. Kada su vas krstili? Da. Kaže mama da me Nana krstila... Znači u prvi godinu dana. U prvi godinu dana, da. Kao što se to radilo sa svima u ono dobe, tako? Verovatno. To ne mogu da posvedočim. Ja sam se krstila još jednom kad i moja deca. E sad mi to objasnite. Zašto ste se još jednom krstili? Zato što nisam znala nigde je ta, ni da li postoji krštenica da sam krštena. Pitala sam šta da radim. Onda mi je čovjek rekao, pa krstite se. Za sve ove godine jeste li imali ili imate li danas duhovnika, nekog istaknutog monaha ili sveštenika koji vam pomaže ili sa kojim razgovarate? Da. Jel nije indiskretno pitati vas koje? Ne, indiskretno je. To nije lepo. To prosto, to je toliko... To je već intimna stvar. Na koji način praktikujete svoju religioznost? Ja prvo imam divnog sveštenika koji mi kući dolazi. Otac Predrag Prodić je jedan anđeo, njemu pripadam. Parohija. Parohija, da. I, kako da kažem, mi nekad možemo da se vidimo, nekad ne moramo čak ni da se vidimo. Ja se Bogu molim najviše što mogu. Kad se ne molim Bogu, kad glumim, tad ne ide molitva. Šta sam razumela umeđu vremena? Da je molitva i to šta igram. Bez obzira što to nisu moje reči, što to nije moj kontakt sa Gospodom direktno. Šta sam naučila godinama, to je da sve ostalo vreme je molitva. Toga čak nisam bila svesna. Nego molitva ide nezavisno od toga šta radim. Potpuno nezavisno. A mi sad objasnite kao laiku. Ja znam šta je večernja molitva pre spavanja. Viđao sam to kod svoje bake i kod svoje dede svake večere. Dobro, a kad hodate, na primjer, vi idete... I gledate onako u nebo. Šta tad mislite? Znate, meni tad ja ovako sve kažem, Gospode Isuse Hriste, Sine Bože, pomiluj. Grešno. To je srdačno umna molitva, je li tako? Ona skraćena koja se izgovara po ceo dan. Da. A je li vam... A to je monaška, to je... Ma ne znam ja šta je to. Ali nije ni važno da znam šta je. Ja vam kažem šta je najlepše u ovom životu postalo.
kad sam prestala da se bunim. Znate, lepota je zahvalnost Bogu. Spoznala sam Boga onda kada sam dobila decu. Tako je. Tad sam ga videla. Šta se desilo? To je čudo, ne znam. Nije sve za reči, znate. U mojoj duši nije sve za reči. Ne znam šta se desilo. Odjednom, to je to. To je sve. Sve ispunjenje, sve. Sve. Ne znam reči da kažem. Kako tako me ispitujete teška pitanja kad to ja sve ne znam. Očekujem da će se možda neki mladi ljudi ugledati na vas kada je u pitanju odnos prema duhovnom. Ima jedan moment u vašoj biografiji koji me veoma zanima, zato što ne znam šta se desilo u pozadini, šta je to što je moglo stajati iza jednog pasulja i jednih palačinaka. Stanko Stojković, mislim da je umro pre dve godine, samo da znate, u New Jerseyu. I vi izgovarate tu rečenicu koja... Ne spasa život. Da, a pritom i šta ste shvatili kad vam neko ko živi godinama u Americi vas zamoli da mu skuvate palačinke i pasulj? Zašto su ti palačinci i pasulj važni? Ništa mi drugo tu nije važno, osim toga, šta ste to osetili iza tih palačinaka i pasulja? To je oblast ljubavi, zapravo. To je oblast, kako da kažem, da, u tom trenutku je meni to značilo da sam nekome potrebna. Šta sam u Americi videla? Godinu dana ste živjela. Godinu dana sam živjela tamo u Americi. Mogli ste ostati koliko ste htjeli? Pa mogli su, možda sam mogla, očigledno nisam mogla. Znate, tamo ste broj. I uopšte, tamo svi smo nevažni. To je nešto što sam prvi put videla, to kod nas nije, jer kod nas imate i komšiluk i nekako, ne znam, ljudi imaju od vas emocionalna i svaka druga potraživanja. Potrebni ste im i oni vama i vi njima. A tamo ne trebate nikome, niko ni vama ne treba, sve je tamo nekako pojedinačno. To možete da živite i da nikog ne poznajete i da vas niko ne poznaje i da vam niko ništa ne traži i da sve možete da kupite i da... Sve je trgovina nekako. E, Stanko mi je objasnio tim postupkom, tim dođi da mi skuvaš pasulje i napraviš palačinke, mi je spasao život, tako da sam videla, ja sam Stanku potrebna za radost neku, za neku radost, nije ni važno. Stanko ne može da kupi pasulje i palačinke? Ne može, ono što ja mogu da mu napravim, to ima pancakes, odlični su, super, samo nisu palačinke. Znate, to je civilizacijska razlika ogromna između toga što sam ja videla tamo i ovoga što sam ja živela ovde. I ono što je došlo sad je nekako, odjednom se preselilo to tamo, se preselilo ovde, potpuno je nakalemljeno i potpuno je bez veze. I uvek mislim da u goštačke narode najgorim stvarima ulazi ta kvazi zapadna civilizacija, užasno mi ide na živce. Mnogo bi više volila da još uvek živim u neprilici, da moram da ustanem u 4 ujutru, iscepam drva, da založim vatru na Smederevcu, ispečem deci doručak i užasno se namučim da zagrejem vodu, da ih kupam u koritu. Mnogo bih više volila nego što su ove tipkalice i to duhovno ispražnjavanje zapravo došlo u ovaj narod. Vi govorite o našem narodu kao o goštačkom narodu, čije mane odlično poznajete i koji obožavate. Da, istina. I sad koristite jedan neobičan pridev. Kažete da mi u stvari imamo problem sa tom oberkurvom Evropom. Je li tako? I onda ide ovo što ste upravo sada rekli, da previše tih stvari koje narušavaju, vi kažete, nacionalni i kulturni identitet, je li tako? Istina. Nam stiže sa te strane. Sa te strane stiže sve najbolje. Čemu onda 1999-a, 2000-ta,
čemu onda onaj rat? Zar nismo hteli baš ovo? Ironičan sam malo kad ovo kažem. Da. Ne mislim da, da nam je ovo zaista trebalo, ali kakav odnos vi imate prema promeni koja je nastupila i koja je i politička i kulturna nikakav? I politička? Jel verujete nikakav? Da li je... Ja sam pokušala da zaštitim svoje osetljivo biće. Upravo velikim ignorisanjem toga šta se nudi meni. Prvo, ja imam pravo sa svojih 70 godina da prezirem demokratiju. Da prezirem politiku. Da prezirem sve ono što, dakle, da budem prava ignorantkinja. Svega onoga što nije moj dar. Ja se u ovo uopšte ne razumem. Namerno kažem ovo, a ne kažem život. Nego kažem ovo. Ja sam stvorena da sanjam, da igram, da čitam, da živim sa ljudima, konkretnim ljudima, ne virtualnim ljudima, konkretnim ljudima sa kojima ulazim u konkretne odnose. Bili oni pogrešni, svađalački, slaganja, neslaganja, to nije važno, nego u konkretne ljude, u konkretnom vremenu ovom u kom se prostire. Imam obavezu prema prošlosti, bruka. Ne obrukati svoje prezime, svoj grad, svoj narod, a grad je svaki moj u kom sam ostavila nešto svoje duše. Tu uključujem i Dubrovnik, i Ohrid, i Sarajevo, i Bled. Sombor. Sombor. To su moji gradovi. Ni jedna politika na ovom svetu ne može da mi uzme to. Znate, u tome se ja razlikujem. Kaže, ti si građanin ove zemlje, može biti. Ali ne mora da znači. Pariz je moj grad. Moj lični grad. Ja imam svoje lične doživljaje iz mog rođenog Pariza. Koja politika i koja Evropa meni može da objasni da je Pariz nešto drugo? Ne. Pogotovo što moj Pariz živi ovde i ovde. Koji predsjednik koje države može da mi objasni da to nije moje? Ja sam se zaštitila namerno, iz petnih žila, zato sam tako puno putovala po svetu. Namerno sam se zaštitila od tih sitnih, jadnih, kako da kažem, šičardžijskih zapravo navika koje su se preselile u politiku. Pogledajte, politiku vode oni ljudi koji nisu talentovani ni za šta. Ja ih tako doživljavam. Vi zovete polusvet? Polusvet. Polusvet. Ti trgovci koji trguju tako i to nečim što nije njihovo. No sva sreća. Ja se u sve to ne razumem. Mogu samo da pogledam ovako, da crknem od smeha na to što nas ubeđuju da smo totalni idioti, da ne umemo da saberemo, ne više da smo idioti, nego da ne umemo da shvatimo da je jedan i jedan, dva, ili ako su ljudi u pitanju, tri, na primjer. Dakle, vera je iznad logike. Vera je sloboda. Čovek ne može to da zna u 20. ili ako zna, onda ga je Bog izuzetno nagradio i blago njima. Ja sam do toga polako, posrćući, padajući, ugruvavajući sve ono osetljivo unutra, došla sam do toga.
Pa neće me svaka šuša izbaciti iz toga, objašnjavati mi da ako se zagrlim sa nekim, ne znam, dobit ću koronu. Ne, ja ako se ne zagrlim sa nekim, pa ja ću umreti, ali zaista umreti unutra, postradati najstrašnije. A iako je došlo do toga da umirem, pa sa zadovoljstvom Gospodu zagrljeću da ide. Znate, čovjek mora sebi da obezbedi mesto u ovom otimačkom svetu. Otimaju mi džigericu moju, srce mi uzimaju iz grudi. Pritom, ja srce dajem. Dajem sve vreme i dajem sa radošću. Ali oni bi da mi uzmu i jetru naživo. Pa nekad mi ovako dođe i kaže, ne dam, mozak ne dam. Zbog ovakvog vašeg govora o politici, koji jeste težak, ali je istovremeno nekako i uvijen, vaša deca, jedno vam je dete moralo otići odavde i tražiti... Nije moralo, izabrao je da ode. Izabrali, moja deca nisu morala ništa i svaka deca ne moraju ništa. Oni hoće. Hteo sam reći da nisu mogli naći posao ovde. Dobro, pa to. Samo sam to hteo reći da je to možda zbog mame. Možda je zbog maminog. Zbog maminog vaškog jezika. Tačno, istina je. Vaša koleginica je supruga Mucija Draškića. Ceca Bojković. Ceca Bojković je izabrala izvesnu vrstu građanskog aktivizma. Dobro. Koju kod vas ne prepoznaje. Svako, vi ste žena koja veoma drži do stila i do sobstvenog stava i birate sobstveni put i ne očekujem da vi na bilo koji način radite stvari koje su slične onome što radi Ceca Bojković. Ali ona je izabrala da istupa i da javno govori i da provocira. Ja imam veliko divljenje, znate. Mi od vas čujemo ocene koje su puno oštrije nego što su ocene Cece Bojković, ali vi kao da nećete prosto da se pojavite na tim mestima i da na taj način govorite pred ljudima, mada bi vaša reč mogla biti jednako oštra i teška i u javnosti zapažena kao što njena. Da li je to možda to što birate da ne učestvujete aktivno u građanskim protestima? Da li je to možda zbog onog iskustva Žanke Stokić? Ne, ja sam neustrašiva. Da je žena postradala na pravdi Boga, radeći svoj posao, nemajući ništa zajedničko sa nacistima, osim što je glumila u vreme nacizma. Vidite, ja nisam sigurna da je to to. Prvo, ne bojim se ničega. Sada nemam ni razloga. Ni od koga ništa i ne očekujem. 12 godina ste u penziji. Znači, ne moram, ništa ne moram. Ceca ima energiju za ovo. Ja nemam interesovanja za to. Ja smatram da bih time davala prvo prevelik prostor nečemu što me suštinski ne zanima. Suštinski treba da počistim prvo svoje dvorište. Da pospremim svoju dušu, ja nemam energiju, tu vrstu energije, a ni interesovanja zaista za ovo, nemam razloga ništa uopšteno da govorim. Govorim samo konkretnim ljudima, konkretne misli za taj dan. Drugo, zašto bi ja davala legitimitet tom izmišljenom zapravo svetu? Nemam sve. Znate, to je i oblast poštenja. Ja nemam sve informacije. Ja ne znam, pokušala sam da shvatim, šta hoće ti ispitivači u Nedeljicama, ispitivači rudnog bogatstva, ne znam koliko metara ispod površine zemlje, kome oni otimaju šta, ne znam ništa o tome. I suštinski samo bih se osjećala manipulisano sa bilo koje strane. Ovako, ne znam, o tome što ne znam, ne mogu da pričam. Ne znam. Ne znam zašto hoće da kopaju litijum,
niti zašto neće da kopaju litiju. A i ne zanima me. To neki drugi ljudi moraju da vode računa o tome. Mogu da govorim o tome kako se vaspitavaju glumci, ali o tom me niko i ne pita. Znate, mogu da govorim o tome šta uče naša deca u tim školama osnovnim i srednjim. Prosto prošla sam jednom, kad sam ja, pa sam onda prošla sa svojom decom još jednom i videla sam drastične razlike. O tome mogu da govorim kao roditelj, kao majka, kao glumac i kao čovek koji ima obavezu da se bavi ovim jezikom našim, koji se geografski mali prostire. Imam pravo da se zalažem za ćirilicu, jer je to najsavršenije pismo i dalje mislim 30 glasova, ima 30 oznaka. Verovatno smo nešto i propustili, verovatno je Vuk nešto i osiromašio, ali sa druge strane i obogatio prvo pismo. To ja sam, kako da kažem, ushićena ćirilicom, mogu da se bunim što se proteruje ćirilica sa svih, kako da kažem, mesta koja su važna, što se podsmevaju ćirilici, sram ih bilo, to mogu ko građanin i ko čovek. Mogu da se zalažem za to da možemo da vratimo domaćinstvo u osnovnu školu, da nam stvarno ne bi se dešavalo, da nam se devojke pojavljuju koje se hvale time kako ne znaju ni jaje da skuvaju. Mislim, od toga mi je muka. Znate kako vidim u kućama u koje odlazim da devojke ne znaju ni da očiste kuću, ni da prime goste, da ne znaju da naprave slavski kolač, da, kako da kažem, da se uglavnom posluženje kupuje u kafanama. Nemam ništa protiv da povremeno i to bude, jel, može da nam bude divno i tako, ali da ne zaboravljamo, jel, bar ono što su naše babe znale. Da to ne zaboravljamo, bez obzira što znamo da tipkamo na ovim kompjuterima i tako dalje. To je sve odlično, ali nema razloga da se svom detetu u životu jednom ne napravi neka igračka rukama. Možda će to dati tom malom biću putokaz ka jednoj kreativnosti koja će dovesti do toga da postane Nikola Tesla. To ja izmišljam sad, ali tako mi se nekad čini. Neće biti da je sve bilo grozno ranije. Neće biti. Ali ja mogu da govorim, dakle, o tome, i uglavnom sam primetila kako pričam sve više stvari samo iz ličnog iskustva. Ne znam i kako da kažem, zgadim se i same sebe, učestvovala sam u promociji nečega što se ispostavilo kao toliko grozno. Na što mislite? Ma mislim. Mislite na ovo što danas živimo? Ma da. U mojoj kući moj posao je da jednom u dva dana pravim hleb. Bravo. I da ponekad napravim nešto što je, recimo, džem od drenjina. Zajedno sa mlađom čerkom. Kažete da mutite 6 sati. Ne. Baš zato. Aha, baš zato vam ovo pominjem. I hoću da naglasim razliku kakva postoji između vas i sviju nas koji dolazimo do rezultata ili mislimo da činimo stvari jednako vredne ili zanimljive ili neobične sa što manje truda. Ja ću, naravno, obariti svoje drenjine vrlo malo, nekoliko minuta, istisnuti košpe, a onda ih pasirati ili već u blenderu napraviti masu, koristiti med umesto šećera i tako dalje. A pritom sam potpuno svestan da postoji samo jedan ispravan način da se napravi džem od drenjina, to je isti onaj način koji je koristila moja majka i za koji sam bio neobično sretan i iznenađen kad sam čuo da ga vi koristite još danas, ne znam kada ste posljednji put pravili, ali to je to neverovatno. Drenjine se, znači, niti kuvaju,
ne kuvaju se. Šest sati se mešaju. Onako kao što radile, rukom. Kao što radile naše bake. Zar je moguće da neko danas, zar je moguće da vi sa toliko iskustva, sa toliko znanja, sa toliko slave, sa toliko priznanja, ja nisam ni pomenuo ovde desetine priznanja koje ste vi dobili, a naročito koje ste dobili posle 2000. godine, u poslednjih 20 godina, da vi još uvek imate i nerava i potrebu da drenjine spremate na onaj specifični, teški način na koji su ispremale naše bake ili na koji su spremane generacijama pre. Otkud vam, Tanja, energija i potreba da to radite tako, a ne svedeno, onako kako to radim ja ili drugi? Bog milostiv, znate, ne znam. Ne znam odakle mi i ne znam zašto. Ali to je moja borba. To je isto ovo što radi Ceca, isto to, samo drugim načinom. Ja i dalje prevrćem mašinu za koristim mašinu za ovaj pranje veša. Ali joj prevrćem da je operem i unutra. Oborite veš mašinu. Ne znam zašto. Uopšte ne znam zašto. Ta potreba za čistoćom i drugo, znate, deo moje autentičnosti je i to. I to je to kad u 9 uveče ja počnem do 6 ujutru pravim te drenjine. Ali to sam ja. Kad toga ne bi bilo, ja ne bih bila ja. Ne znam zašto, ne znam odakle mi, ne znam odakle mi ta ludačka energija, ne znam odakle mi ta potreba da budem drugčija od drugih ljudi, ne znam. Nošenja cementa, ne znam. Pranje stepeništa u celoj zgradi. Tako je. Ja ne znam odakle to ide. To je oholost. 100%. U nekoj podsvesti. To je neki bezobraština, neka neviđene vrste. Garant. Mora biti. Ne može biti da... Ne znam, ali... Hajde da vidimo. Neko reče da ste se veoma slobodno ponašali, ali ne u... Pričamo o vama kao o devojčici. Ja nisam frivolna osoba, znači. O devojčici, ne. Ako ste to mislili, nisam frivolna osoba, a da sam slobodna, da. Vi ste imali hrabrost da odete na potpuno bezazlen način, da se kupate noću sa dečacima, dok druge devojčice bi to sve rado radile, ali se nisu usuđivali. Pritom ne mislim na bilo kakav bezobrazni moment, nego vi ste mogli prosto da pređete crtu i da uradite ono za čime ste osjećali potrebu u tom trenutku. 20. godina mature u Aranđelovcu. Da. Majke, profesorke, pravnice, sve dolaze na tu proslavu mature, sjajno doterane, našminkane, obučene u svoju najlepšu odeću, da pokažu da su bile uspešne u prethodnih 20 godina. Tanja Bošković dolazi u škotskoj kecelji koju je nosila dok je išla u školu, to je isti stas, to je isti struk. I to je ta potreba da se bude drugačije. Ali istina da ste to uradili? Istina. I sad sam bila pre, recimo, prošle ili pretprošle godine sam bila... U škotskoj kecelji na 20 godina? Ne, na 20 godina, nego sam došla sad, to je više od 40 godina. Opet ste došli u kecelji. U istoj toj kecelji koja je ispisana cela imenima mojih prijatelja, došla sam... Gospodin Igrutinović se zove, direktor gimnazije, pozvao me da sa njihovim đacima napravimo za, ne znam, nešto, neki intervju. Ja sam došla u istoj toj kecelji. Zato što mislim da je to zapravo ta skrivena poruka. Budite zdravi. Umesto da kažem budite zdravi, ja ću doći u kecelji od pre 45 godina. Vodite računa o bistroj pameti, nemojte činiti ono što vam se nudi sa televizije, nego radite onako kako treba, kako Bog zapoveda, kako vas majke uče, majke... Drugo, znate koliko je lakše živeti u Aranđelovcu nego živeti u Beogradu. Neuporedivo je lakše. Kako vas gledaju ostali kad se pojavite? Ništa, crknu od smeha, naravno. Crknu od smeha, ali... Znate, prošlo je mnogo godina, ja sam isto imala te nastupe kad sam dolazila u večernjim haljinama, do duše dolazila sam u večernjim haljinama, tamo gde je trebalo se dolazi u večernjim haljinama. A u školu treba se dođe u školskoj kecelji i toj deci sam upravo rekla da, mi smo živeli ovako i evo, iz toga može da ispadne i ovo. Pa ako im se sviđa to,
To nije uvek lako, ali ako im se sviđa, mogu da pokušaju tim putem, na primer. Znači, ne moramo se oblačiti u potpisane krpe i to potpisane tuđim imenima, nego možemo nekad same sebi da saštrikamo, na primer, neki džemper koji će biti unikatan 100%. Je li tačno da ste jednom prilikom izneli na ulicu ispred zgrade jednu svoju policu sa knjigama koje ste pročitali da, da ih delite onima koji nisu... Stavila sam u zgradu da to, da to bude na korist onim koji čekaju ili koji prolaze ili pozajme knjigu pa vrate knjigu. To je nešto da zove Slobodna biblioteka, yes. To je inače svetski pokret. Yes. Tako. To se desilo ima 15 godina. Ali to nije zaživalo. Znate, su došli ovi preprodavci i to me žena lepo pitala. Jel mogu da uzmem ove vaše knjige? Ja sam rekla, naravno, one tu i stoje da biste ih uzeli. Misleći da ona hoće da uzme da čita, međutim, to ona nikad nije vratila te knjige, ona ih je prodala. Pre 15 godina, približno, imali ste 54 kad ste upisali fakultet. Da, od budala. To zvuči kao nešto što je veoma inspirativno i kao nešto što je veoma lepo, tim pre što ste izabrali nešto za što ste sigurni da se nećete nikad time profesionalno baviti i već vas je privlačilo. Tako? Da. Na Filozofskom fakultetu ste izabrali studije arheologije i sad ide ono što je neobično. Izdržali ste 5 dana na fakultetu. Ko je kriv što ste otišli posle 5 dana? Jeste li to iskreno želeli? Iskreno sam želela. Taj program i taj način nije nešto što me impresioniralo. Znate? Tamo za razliku od iskustva sa Bajčetićem na FDU. I potpuno to je nešto drugo. Znate, ovo je sad protok informacija. To, vi do svega možete da dođete klik i to oni studiraju sad, oni ne studiraju. Oni kompjuterom trče za brzinom. To nije to. To nije to šta sam ja htjela. Ja se na drugačiji način pokušavam da se bavim prošlošću. Šta je to u duhu ljudskom što, da, kaže materijalni trag, da, materijalni trag, ali možda mi ne znamo da pročitamo taj materijalni trag, možda mi ne možemo dušom da opipamo taj materijalni trag, možda mi uopšte ne vidimo te znake koje nam šalje prošlost, davna, davna, davna prošlost. Kako je moguće da muzika, da zvuk, da pevanje, kako da ne ostane trag? Dobro, sad postoje note i ne znam ono, ali to su skorašnje tekovine. Ali gde su otišli ti zvuci koji su inspirisali ljude da rastu, da rastu. Nematerijalni tragovi. Da. A niste izgovorili rečenicu još uvek zbog koje ste otišli sa studija arheologije? Ne, to sam zaboravila. Dušo, ja brišem sve što mi nije prijatno. Jedna od stvari za koju vi kažete da je zasluga vašeg dobrog zdravlja jeste i to, vaša sposobnost da oprostite i da zaboravite sve ono ružno što vam se dešavalo. I vi kažete da 30 godina niste imali ni kijavicu. Istina. Istina? Istina da nisam imala ni kijavicu. Ja sam zdrava. Zdrava od besvesti. Zdrava sam. Zato što, kako da vam kažem, pa i ni bakterije neće da žive na svakome. Je li to zbog toga što se radujete, mislite? Radujem se. Je li to zato što grlite ljude, što se sa njima družite? Da. Što se ne rastajete od ovih 5 ljudi sa kojima provodite, 4 ili 5 sa kojima ste koliko posljednjih skoro pola veka? Strašno. Ali je to divno. I ne dozvolite, mili moji, nikad da vas slama sve ono što je prolazno. Ne dajte se. Dođu teški dani. Malo se samo ovako. I samo zaboraviš. I kažeš, neću to. Radosti. Bog nam je svima dao radosti. Radost se može naći i u tugi. I u teškom stradavanju može se naći radost. Radost... To nam je jedina obaveza. Da pomenemo imena ljudi sa kojima se radujete skoro svakodnevno. Miki Krstović,
Da. Rade Marjanović, jedan od četvoročlane bande, je li tako? Jeste. Danica Maksimović. Maksimović. Tako je. Ja ne znam šta je sad sa Milenkom. Milenko Pavlov, on je prešao bio u Narodno pozorište, ne viđemo se često, ali smo se nedavno videli, pošto se ja družim sa njegovom bivšom ženom, oni su dobili unuče. Takva je radost, rađanje unučića, Vasja se rodio, divni Vasja, i divni Vasja je jedno savršenstvo, pa smo se onda okupili o tom rođendanu prvom i radost nam je. Znate, sva deca koja su se rađala u našim širim porodicama su zapravo sve naša deca. Kad kažete da ste zdravi 30 i nešto godina, a pritom ljudi ne znaju da vi pušite kao Turčin. Istina je, kako ne znaju. I što je neobično u stvari da vi, i pored pušenja, vi nemate nikakve ozbiljne zdravstvene probleme. Nemam ni neozbiljne. E, čekajte sada, 2019. godine, šta se desilo? Da, imala sam aneurizmu na mozgu, ali to nema veze ni sa pušenjem, ni sa igranjem, ni sa pevanjem. I preventivno je operisano. Tako, aneurizma je pred pucanjem operisana. Od toga može da se umre, ali... Znate, kad imate Nadu Vasić, profesor doktor Nada Vasić, spasilac mog života, i primarius, one su obe primariusi, Dana Grujičić, isto takođe, nije isto, je ili isto, ili takođe. Primarius Dana Grujičić, koja je spasla moj život, i razni lekari dobri, koji su me pustili da samo 4 dana budem u bolnici, desilo se to i ja više nemam nikakav problem. Na kraju ovog intervjua, a meni je žao što ga završavamo, dogovorili smo se da traje 2 sata, a voleo bih sa vama pričati, ja verujem da bi naši gledalci... A što je, hoćemo i sledeći put? Bilo bi mi zadovoljstvo. Samo da vas podsjetim na ono što ste vi zaboravili, na tu strašnu rečanicu koja je vama prelila preko ivice čaše i učinila da posle nekoliko dana napustite studij na Filozofskom fakultetu. Deco, ne trebaju nam više veliki ljudi. Ne trebaju nam više veliki ljudi na internetu, sada sve može da se nađe. Zamislite. To se sećam. Kaže profesor Srejović, profesor Vasić. Šta će? Znate, sva sreća, pa ja zaboravljam. Sva sreća. Kuku. Možda ste zato dobri i radosni. Sigurno. To je zato... Ali to vam kažem, to je glupost, recimo. Ali to je lekovita glupost. Sanjam, niko mi ništa ne može, ne može da mi uzme snove i ostavljam druge na miru. To je isto važan deo te rečenice. Ostavljam druge na miru. Imate poučljivih ljudi, poučljivi su, hoće da nauče, a imate lenjivaca koji nisu poučljivi i neće da nauče, pa ne treba nikoga mi da pritiskamo. Što? Pustimo ljude, pustimo i mene da ogreznem i da se udavim u sopstvenoj gluposti. Tanja, bila mi je čast i zadovoljstvo da razgovaram sa vama. Protekla 2 sata, puno vam hvala na ovom intervju. Nećete mi proći, a da vas ne zagrlim, sigurno. Samo nemojte sada da ne pokidamo kavu. Hvala vam puno na ovom intervju. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Bila je ovo 155. govornica i u njoj divna žena i divna umetnica, divna majka Tanja Bošković. Hvala vam na pažnji i doviđenja.